Kao što smo i javno rekli, gospodin Vučić i ja, mi smo razgovarali o programu rada nove vlade. Gospodin Vučić nas je pozvao da učestvujemo u razgovorima oko izrade programa, definisanja onoga o čemu će sigurno biti najviše reči u narednim godinama. Ja sam i tada rekao da što se tiče Socijalističke partije Srbije i naših koalicionih partnera PUPS-a i Jedinstvene Srbije, mi smatramo da smo dobro sarađivali sa Srpskom naprednom strankom i sa gospodinom Vučićem u prethodnom periodu, da je ova dosadašnja vlada ostvarila veoma značajne rezultate i da se sada treba okrenuti ekonomskim pitanjima, strukturnim reformama i izgradnji jednog sistema koji može da bude održiv. Kako bi i građani osetili da se Srbija izvukla iz krize. U tom smislu smo se i dogovorili da u narednim danima se nastavi pre svega rad na iznošenju onih predloga što mi mislimo oko nekih tema oko kojih još nije definisan konačan stav. U svakom slučaju, razgovori su bili veoma korektni i mi smo zaista zauzeli jedan stav koji nije nikakav ultimativni stav.